Hristos se rodi. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Braći i sestre, neka je srećan i blagosloven ovaj današnji dan. Svima vama koji ste se pričestili i sjedinili smo se svi u jednu čašu, jeli jedno telo, pili istu krv Gospoda našeg Isusa Hrista, koji se javio svetu kao Bogomladenac, došavši da spasi svet od greha. Braćo i sestre, sutra u Pazarskoj crkvi dolazi episkop Niški Arsenije, to je slava tog hrama, pa bi bilo lepo kogod ima vremena i mogućnosti da ode, da učestvuje u svetoj liturgiji. Ko ne bude imao vremena, kome je to kasno, u 7:30 u ovom hramu biće služena liturgija na sabor Presvete Bogorodice. Da ste živi i zdravi na mnoga leta, neka vam Bog podari svako dobro. Amin.